zahtevne dosta pripreme, pogotovo ovaj drugi deo sa utakmicama ispunjeno. Po meni, onako baš po mom ukusu, ekipa eto, ostao, ajde, da ne trčimo pred rudu, još sutra je ostao meč protiv Šahtjora. Golovi se nisu primali, davali smo dosta, malo ima umora i teških nogu, još uvijek smo teški. Hvatamo zalet, polako pripremamo se za ligu, eto, još jedan trening popodnevni i sutra utakmica da krunišamo još jedne pripreme dobre pod Dekijem. Da se vratimo u Beograd i da spremno dočekamo nastavak sezone. Danas je bio mešan trening, malo smo se menjali sa kolegama iz odbrane i veznog reda. Mi smo, odbrana je prvo bila na terenu, radili smo neke taktičke zahteve, pa smo imali posle toga teretanu sa nekim šprintevima. Oni su međuvremenu izašli na teren, pa smo se zamenili, obrnuli uloge. Tako to uglavnom bude kad imamo dva treninga, prepodnevni trening bude mešan sa radom sa lopte i sa teretanom. Popodnevni nadam se će biti više fudbalski, da će biti nekih igrica sa loptom, nekog fudbala. Mene ako pitaš, ja više volim taj popodnevni deo. Šef pridaje značaj na taktici, italijanskoj školi što bi se reklo. Ja volim kad je to čvrsto pozadi, raduje me i puno pogodaka. Ok, bilo je nekim utakmicama diskutabilno po 10-15 minuta, crnih minuta, ali to je normalno. Pripreme su, koncentracija, svi su željni, porodica, kuće, malo i razmišljaju više u Beogradu i o Srbiji, najmilijima nego zahtevima, ali dobro, profesionalci smo. A svakako da raduje što se golovi ne primaju. Ako se ne varam, dali smo 10, nismo primili ni jedan. Još je sutra ozbiljna provera nam ostala, igramo sa ekipom koja je u samom kremu evropskog fudbala, bez obzira što dolazi iz ne tako atraktivne lige, ali oni su ozbiljan klub. Oni su imali koji dan slobodno, oni su imali lufta između, ove su im bile prve pripreme pa su došli sada na druge. Ozbiljno će oni nas hvatiti, ne bežimo od toga, međutim mislim da mi trebamo više da se fokusiramo na naš taj kontrolni meč nego na protivnika, da odigramo tvrdo kao da je prava prvenstvena. Pratili smo njih u Ligi šampiona, vidjeli smo, pobijedili su Real dva puta i to lagano. Ekipa iz Južne Amerike, bukvalno, oni imaju više Brazilaca nego Ukrajinaca. Biće zanimljiva utakmica nama, odbrambenim igračima. Motiv više da se dokažemo protiv ozbiljnih napadača. Klub je uradio sve što je do njih, pružio nam odlične uslove da se pripremimo za nastavak sezone. Svi pričaju o dvomeču sa Milanom, ali pre toga imamo dve utakmice vrlo bitne u ligi na strani gde su nam potrebni bodovi, 6 bodova konkretno.